Dejan Ivanović iz sela Vlaške jedan je od većih proizvođača mleka u ovom kraju. Na farmi se nalazi 70 grla simentalske rase, a dnevno se iz ove štale i mleku isporuči preko 400 litara mleka. Dobro je poznato da je slika stočarstva u Srbiji veoma loša. Otkupna cena mleka niska, a zbog sušne godine koja je ostala za nama, svakog dana se povećavaju cene stočne hrane. Dejan, uprkos nepovoljnim uslovima, uspeva da ostane u poslu i za razliku od većine stočara nema nameru da zatvara svoju farmu, jer, kako kaže, od stočarstva može da se živi. Uslovi su teški, ali nekako se opstaje. Ovo je posao koji se radi najviše na mišiće, igra ulogu i pamet, ali ne možemo sad mnogo da budemo ni pametni u ovoj situaciji, zato što sve sa svih strana su raznorazne neprilike, ali u principu najveći deo kolača drugi to ubere dok mi dobijemo to što na kraju ostane. Znači ne možemo, nemamo ni vremena da se borimo za svoj neki status. Dosta vremena provodimo na farmi, po njivama, tako da koji su pravi proizvođači, oni nemaju vremena da se bave ni politikom, da bi nešto moglo da se iskoristi, da se nešto dobije, sve mora da zaradimo svojim radom, znojom i tako da, ne znam šta kažem, mislim, teško je, baš je teško, pogotovo ova godina će da bude, ali do godine bojim se da će mnogi da odustanu. Znači, mi se borimo zato što imamo puno i borimo se znači, do zadnjega toma da to ne upropastimo. Inače, ko ima malo manje stoke i neku drugu alternativu, sigurno će da se okrene na drugu alternativu. U ovom trenutku kabaste hrane na farmi ima dovoljno i ona neće morati da se dokupljuje, ali zato koncentrovana nedostaje. Stočari su stavljeni u loš položaj jer je koncentrat skuplji od litre mleka koju proizvedu. Zbog sušne godine i niskih prinosa, većina stočara će ostati bez kvalitetne hrane, pa će morati da je dokupljuju po daleko višim cenama, što poskupljuje proizvodnju. Subvencije države dosta znače, ali nisu dovoljno visoke da isprate celokupan posao i troškove. Mnogo znači, trebalo bi više da bude u okruženju su subvencije za mleko svuda veće i ta podrška države, pošto, da vam kažem, ovo mlečno govedarstvo, to je najteži posao što se tiče poljoprivrede. Znači, tu nema ni petak, ni svetac, ni bolestan, ni, znači, radi se svaki dan ista priča. To ko nije to probao da radi, taj, mislim, možda on to shvata kao to neku razonodu, neke kravice, stoka, priroda, ovo ono, u principu, ko bude na farmi neko vreme, znači da je to težak posao. Dejan nam je kao iskusni stočar dao recepturu za visoku mlečnost grla, budući da pojedine krave na njegovoj farmi dnevno daju i do 40 litera mleka. Ukoliko je cilj da se postigne visoka mlečnost, hrana mora da bude kvalitetna, što znači da je neophodno da u obroku grla učestvuje 5-6 kg lucerke, 20 kg silaže, 2 kg slame i 12-13 kg kvalitetnog koncentrata. U principu, ako se ima, što kaže, na jednoj kravi zarada, ima se i na 100. Tako reći da ako čovjek želi nešto da postigne, trudi se da ima što više da bi taj novac bio malo veći da može nešto da postigne. A ako želi samo ono bukvalno da živi, da od danas do sutra, on može da preživi i sa nekih 20 grla. A ako želi nešto da postigne, on mora da se potrudi baš mnogo više. Tako da sad trenutno minimalna je zarada. Ima kad naiđe neki period, to jedino kad je rodna godina, onda kad je hrana jeftina, tu nekako bolje se prođe. Inače, kad je ovako godina sušna, prošla bila prilično, sad ovo okruženje, ova godina će da bude, znači, za napredak nula, znači, samo opstanak. Uprkos teškom položaju u kome se nalaze stočari, na farmi Dejana Ivanovića mogli smo da primetimo da su uslovi u kojima se drže životinje dobri.
Štala je čista, provetrena i sa dosta prirodne svetlosti. Sve je pod konac, a životinje su zdrave i dobro nahranjene. Osim hrane, nabrojani faktori također utiču na mlečnost. Zaključak koji može da se izvede iz ove priče je veoma jednostavan. Ukoliko se bilo koji posao radi na najbolje mogući način, rezultati će biti neizostavni. Država mora da nađe načina da ovakve poljoprivrednike stimuliše da razvijaju i unapređuju dalju proizvodnju. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.